Ja ti mi. No. Ovaj ne bom... Dobre! Ja! Evo i ovaj. Bravo, ja! Ovo pomati. Ovo nema šanse. Možeš ovo sad. Neki znati znali. Kurva! Rus! Rambo! Pred vas si dao gol. Nisam dao gol. Jesam... Da dam... Ste, to. Evan. Posle ti. Mora dođeš, Miki! Prvi april. Znaš kako... Nije ni mara. Nije on pogodio. Sjep. A te ljuši ti nije... Meni kurac. A špicer može dobiti. Sad ti tigra na tebe. Opa! Na koja će? Vraćamo sa ti. Miki, piši ono 10. Ajde. Kos. Slomi nogu. Kako on se zabaci kad štira? Pa, evo ide kad. A šta mi ovaj Bruce Wayne soba se tamo? Šta mi je? Pa šta ne vidiš? Hvala Bogu. Pola sata. Jem. Sad. Pa klip ti treba da je klip 5 minuta. Pa da kad si. Nema šansa. O, viš, a ovo nešto. Ja. Nisi, pa nije tamo kovina, ovamo je kovina, levu stranu. Aaa, dosta. Evo ne ide nigdje. A, tako, tamo ide kovina, ovamo je kusiš. Ne, može, ajde. Miki, pa nisi ti Ronaldo, brate. A što se to? Zato što se sad crossbačave. Ne, pa skloni ruku u desnu, levu. Evo ga. Bravo! Setio si ti. Bravo, čao. Evo 90. A kurac. Nisi ti Rambo Jovanović. Štiro ti. Ajde. Nisam bio. Pič! Promašni, seri. Sad ga dam, gledaj šta je, lega. Ljudi, ako svi da ovaj klip, obavezno šarujte, lajkujte i subscribeujte. Molim vas, puno će nam značiti.